Pre tačno dve decenije izašao je prvi primerak novina Kurir. Šta se sve promenilo za 20 godina poslovanja, koji su dalji planovi ove kompanije, čime su svoje čitaoce danas nagradili. O svemu tome razgovaram sa mojim gostom, glavnim urednikom Kurira, Aleksandrom Đondovićem. Dobro jutro i hvala mnogo što ste izdvojili vreme danas da budete. Dobro jutro, mama i vašim čitaocima. Moje... Odnosno gledaocima, pardon. Da, i gledaocima, tako je. Vi ste nekako najviše na čitaoce fokusirani. Hajde da nam kažete pre svega čestitke na dve decenije, na jubileju i kako biste mogli nekako da rezimirate ovih 20 godina? Kako biste ih opisali? Pa to je, jedna reč bi bila turbulentno, verovatno. Kroz šta je sve prošao Kurir? Da, Kurir je mnogo toga prošao kroz 20 godina. Mislim, prvo danas trajati 20 godina u bilo čemu je uspeh, a biti sve vreme u vrhu kao što je Kurir je zaista ozbiljan podvig. Pa Kurir je od medija koji je bio pre svega poznat po dnevnom listu kada smo i osnovani 2003. godine. Među vremenu postao jedna moćna medijska platforma. Mi smo među vremenu sajt pokrenuli među prvima u Srbiji od pre tri godine televiziju. Danas je inače i treći rođendan naše televizije, tako da obeležavamo i tri godine televizije i 20 godina Kurira kao brenda. Bilo je izazovno, bilo je svega tu zaista. Svašta smo proživjeli, redakcija Kurira koja je na neki način bila i rasadnik za brojne urednike danas koji su po drugim medijima, urednike novinare. Bila je tada i dan danas je negde, ajde da kažem tako, uspostavljala trendove od početka svog osnivanja pa do današnjeg dana. Mi smo, ja bih rekao, prvi medij u Srbiji koji ima i novine i sajt i televiziju i društvene mreže. To je naša četvrta platforma. Koliko je bilo teško sad sinhronizovati sve to? Prvo novine, zatim portal i televiziju i prosto uskladiti da sve funkcioniše kako treba? Bilo je teško, zaista. Mi smo pre tri godine kad je pokrenuta televizija, tada smo doneli odluku da portal koji je do tada na neki način zasebno funkcionisao u okviru Kurira, integrišemo sa redakcijom printa, a i sa redakcijom televizije, tako da smo mi tri redakcije pretvorili jednu integrisanu redakciju koja je zaista velika redakcija i bilo je izazovno. I dan danas je izazovno jer treba ukopiti veliki broj ljudi koji su navikli da rade u printu, jedni samo, drugi na televiziji, treći na sajtu. Svako ima neke svoje navike i vještine i to treba ukopiti u jedan sistem, ali mislim da smo to negde dobro uspeli. Mi to iz dana u dan unapređujemo i mislim da smo do sada to dosta dobro radili, ali naravno da ima još dosta da se radi na tome. Koji bi neki trenutak bio, eto, za ove dve decenije koji biste mogli da kažete da vam je ostao onako upečatljiv? Pa ne znam sad da bih izdvojio bilo koji posebno. Zaista, rekao sam na početku, 20 godina Kurira je, ja mislim, svedočanstvo jednog vremena. Svašta se tu dešavalo. Ne bih neki događaj posebno, osim ovog, najveći izazov je ovo što sam već malo pre pomenuo, a to je ta integracija. Bilo je puno prosto i kod nekih ljudi otpora, prosto ljudi neki ne žele da se neke stvari menjaju, navikli su na neki sistem rada. Tu je bilo ovako jako, jako puno izazova spojiti sve te ljude u jedan veliki sistem i napraviti Kurir onim što jeste danas, ali mislim, kao što sam rekao, da smo to dobro izveli i da smo među vremenu, isto to bih istakao, puno radili na polju profesionalizacije i poštovanja etičkih standarda. Kurir je jedini medij u Srbiji koji ima menadžera za etičke standarde, ne samo u Srbiji, nego u regionu, i to se u ostalom i vidi u našem izveštavanju proteklih nekoliko godina. Daleko je to na jednom profesionalnijem nivou nego što je nekada bilo, sa mnogo više odgovornosti. Naravno, zadržali smo ono što Kurir krasio prvog dana, to je ekskluzivnost, to je brzina u informisanju, to je jedna vrsta provokativnosti, kritike prema svim negativnim pojavama u društvu. I mislim da je naša publika svih ovih godina to prepoznavala i zato Kurir danas, to zvanični podaci potvrđuju, ima najlojalniju publiku u Srbiji. To pre svega mislim na sajt Kurira koji u proseku dnevno posećuje oko milion različitih ljudi i na osnovu tih podataka znamo da je ogroman broj tih ljudi su oni koji dolaze redovno na naš sajt i zato kažem da Kurir ima najlojalniju publiku koja je prepoznala da prosto smo mi od početka, zaista od osnivanja do danas, negde bili glas tog malog čoveka i trudili se da mu pomognemo da reši neke njegove probleme koje ima. Danas ste se odlučili da obradujete, je li tako, vaše čitaoce? Tako je, danas je Kurir, evo ja ću pokazati naš današnji broj.
današnji broj kurira poklanjamo svim našim čitaocima. Tiraž je štampan u 200.000 primjeraka na 64 strane i kao što možete da vidite na ekranu, uradili smo veliki broj intervjua sa poznatim ličnostima, urađene su nekoliko dobrih reportaža, ispovesti, autorskih tekstova. Tu su, evo recimo neke da napomenem, Dušan Kovačević, naš danski pisac, Dragan Stojković Pixi, selektor, Miloš Biković Gumac, Milica Pavlović Pevačica, Gordan Kičić Gumac, zatim ministri Bratislav Gašić, Siniša Mali, Danica Grujičić, Ljubiva Ršumović. Ivica Dačić je napisao autorski tekst o kuriru, mislim da je bio kod vas danas. Jeste, bio je. Jeste, da, on je napisao autorski tekst kako je on video, kakav je bio njegov odnos sa kurirom 20 godina i mislim da i kroz taj tekst se može vidjeti ove šta je sve kurir uradio tokom ovih 20 godina. I moram da vas pitam, kakvi su dalji planovi kada su novine u pitanju, da li će se kurs na neki način menjati ili držite do sadašnjeg? Nama je cilj, mislim da smo, cilj nam je da postanemo mainstream mediji. Mislim zapravo da smo već dobar deo tog cilja ostvarili, s obzirom da je kurir u posljednjih nekoliko godina, pored svih ovih stvari po kojima smo poznati, da smo postali negde sinonim za relevantnost. Mi smo jako često prva destinacija kada poznate ličnosti iz sveta i iz naše zemlje žele da se obrate građanima Srbije, biraju kurir kao kanal komunikacije. Želimo dalje da se razvijamo u tom pravcu. Uskoro spremamo i neke nove projekte vezane za print izdanje, a što se tiče sajta i televizije, naravno tu nam je cilj da imamo što veću gledanost i onako veliku gledanost da je dodatno pojačamo kroz neke nove formate, ali o tome drugom prilikom. Hvala mnogo što ste danas bili moji gosti, eto još jednom čestitke na jubileju. Hvala.